odlučio da više nikom ne dajem. Ja sam prošao ovdje ko bos po trvi. Ne mogu nikog ništa ne pitati, nikom. Care, tri nedelje, bre, nemam šta da jedem. Dao sam svoje ljudi u sebi. Care, tri nedelje kupuje hranu za 1000 i za po 2000. Majke mi mrtve, dao sam svima, nema. Ne mi se kuliš, brate. On me izgradi onda kad je nego pare. Ne me smaraš, brate, izbacuš iz takta bez veze, brate. Dao sam svima pare, nema. Ja nisam svi u tome radi. Sad ti mi jasno, kogod me pitao, dao sam, brate. Dao sam kogo me pitao, dao bi ti, što ti ne bi dao, brate. Nemam, nemam dinar, jedan, kunem ti se, brate. Svima sam dao, brate. Ne smijem učestvovati u svađama, jer ću poprimit nekada. A, kako se ovako iznerviram, brate. Kako ne razumeš, brate, svako sam dao. Što uvek ljudi koji se iznerviraju dođu kod mene i ja sve to moram da trpim, nije, da nije, slušam. On se iznervira. Aj, Stefane. Jebi ga, kako, i da imaš pare, nema piva da se kupi. Imam pare. Pa šta će ti sad? Što tražiš onda od njega? Namjeru da ga proverim. Pa ne, nema, dao bi ti tima. A dao bi kura. Dao, mislim, dao bi, a koga jebi. Dao ja bi. Sam u drugog spolja, ne ovi košari. Vi se stvarno družite napolje. Ne, ne družimo se, poznajemo to. Bio na par mojih žurki, ja sam bio kod njegovog apartmana u Hajatu i tako. Napolje. Nije baš tako, verim, ovdje je falirant. Daj si smišljeno. Imam para. Plus je Bane napravio pare i to. I ja sam napravio. Jesi? Mater. 5000. Ne seri, pa da. Imam još 1000. Imam love da kupim ceo lokal, a džabe kad nema šta da kupim, brate.